Okupirali smo Suzi sve, da. Znači ovdje ne vredi. Da. E, moram da te pitam ovo, reci mi, da si kojim slučajem pošla na ovo snimanje i usput polomila svoju štiklu, šta bi posle bilo, a? Pa išla bi bos. Bos? Verovatno. O, evo, ja nam zaključila. Istina. Može, šta je ovo, Suzo? Da, bravo. Ovo je, znači, pometnja. Ti kad se pojaviš, pometnja nastaje. Istina, vidim. Reci mi, molim te, da li si vidjela onu devojku koja je sada hit na Twitteru? Dakle, pitam te to zbog štikle upravo toga, koja je rekla kako sve manje imamo zanatlija, sve manje obućara, sve manje... Istina. Istina. Tim, da. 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 Ja, ali ja imam svog obućara Slavišu. Dobro. Da. U Kosovskoj ulici. Aha. I sa njim fantastično sarađujem. Jer recimo, ja na svaku cipelu ili sandalu moram da stavim dole tanku gumu. Dobro. On to sve meni sredi. Ako štikla otpadne, on to namesti. Aha. Tako da, odlično. To je to. Imam i dobro krojača, imam dobrog frizera. Pa ti si se obezbedila. Ja se uvek obezbedim, slušaj. I zato si ti večeras Pepeljugica. Evo, Pepeljugica. Pa nisam još, pazi, još nema 12 sati. Još 12 sati, da. Da. Samo da negdje usput ne ispadne neka cipela, ali princa si već našla, tako da te baš briga. Ti imaš našla sam kralja. Kralja sam našla. Bravo, Sule moja. Reci mi, šta ima novo? Šta ima novo, šta se dešava? Pa, znaš šta se dešava? Predala sam za penziju, predala sam za legalizaciju. Ne znam šta, zašto je da se predam ja sama? Čekaj, stani, molim te. Predala si za penziju. Za penziju, nego šta? Zašto? Pa, zato što mi vreme. Ma, kako vreme? Isto mi vreme odavno. Ja sam ubeđen bio da ti nikada u penziju nećeš otići. Ja ću da idem u penziju. A šta ću posle da radim, to ne znam. Jer da. To ne znam, jer ja stalno, mislim, ja ceo život radim nešto. Aha. Ali ceo život i plaćam one doprinose, tako. Dobro. Da je vreme da mi država to vrati. Da ti vrati, jel da? Tako je. Došlo vreme za naplatu, znači. Jeste. Reci mi jednu stvar, kako komentarišeš sad toliko se svašta dešava u ovom show biznisu, dakle, toliko imamo ratova nekih koji se vode trenutno. Jesi li ispratila malo šta se dešava ovo sa Karleušom i što vam pričam, što malo onako, malo bocne ovog, malo bocne onog, da neki komentar koji napravi opšti haos, čak i Radiša Urošević nešto bio negativno komentarišao o Karleušu. To nisam mogla da verujem. Ni njemu došlo do ovdje. Kako ti komentarišeš sve to i kako gledaš na to? Pa Karleušica voli tako malo. Znaš, ona je jedna osica koja voli da bocne. Ali, mislim, to je toliko sve daleko od mene da dolaze, ono, znaš, u onim posljednjim odjecima. Uvek je toga bilo. Bile su... uvek su se pevačice malo boskale. Jel da? Da. U ono vreme, da kažemo, kada je bila još Jugoslavija, kako je taj odnos između Lepe Brene i Vesne Zmijanac funkcionisao? Pa i pre toga je bilo još, da kažemo, i Silvana i Lepa. Lepa, i to. Jeste. Ali kojeg se ti, tako da kažemo, tih nekih sećaš, da kažemo, tih ratova koji su se vodili? Pa dobro, nisu bili tako ozbiljni ratovi, jel? Lepa je bila krunisana kraljica, jeste. Toga se sećam. Silvanu smo ispratili sa stvarno velikom tugom. Da. Vesna i Brena, pa dobro, one su potpuno drugi format i što se pesama tiče i glasa, ali obe su fantastične. Da. I obe, šta ja znam, sa Vesnom sam dobra, sa Brenom sam dobra, ali znaš šta, ja živim svoj život, ne ogovaram, ne tračarim. Volim dobru muziku i volim dobre ljude. Jeste. Da. Ali nekako da kažemo, Brena i Vesna su se, onako, bilo je tu nekih razmirica, ali su se uvijek držale zajedno. Da. Međutim, Ceca i Karleuša nikako da se pomire svih ovih godina. Da, i sude se nešto. I sude da. Sad su bile skoro zajedno i u avionu. U business klasi su završile zajedno, nenadano. Aha. Tako da i to bilo ludilo. A, u jadne stjordese. To je bio šov. To je bio šov. Reci mi samo, molim te, šta misliš, imali šanse njih dve da zakopaju ratne sekire jednog dana? Pa slušaj, ja mislim da one to doziraju u dogovoru. Nema razloga da, mrze jedna drugu. Svaka ima svoju publiku. I to je to. I to je to. Da. Ljubim te puno. Jako me raduje uspeh ove prijevičke. Da. Svaka čast. Žao mi što nisam bila ni na jednom njenom koncertu. Zašto? Pa, prosto... Kako si to propustila? Pa nisam ni bila tu. Znaš šta, stalno sam negde bila napolju.
ali mi je jako drago da je se to desilo u tako mladim godinama. Bravo. Znaš, da. To je fantastičan pečat za početak jedne velike karijere. Ali vidiš da je pojedine kolege nisu podržale iz Hrvatske, recimo, zbog ovih pet arena i to, da je bilo raznih komentara gde su onako na neki način osporavali taj njen uspeh. Ja, znaš šta, ja imam jedan komentar na to koji nije za javnost. Kome se ne sviđa, nek si... Bravo, Suzi. Mislim, ona je mlada žena, napravila je veliki uspeh i verovatno je još veći uspeh se čekaju i svaka joj čast. Bravo. I svaka joj čast. Znaš šta mi je drago? Drago mi je što je izvukla iz naftalina kako se setila te pesme Sačuvaj tajnu. Da. Jer ja sam sa Duškom Kostićem radila, pa to je bilo pre 30 godina. Da, kad je ta pesma bila popularna. Tačno. I tako je odlično otpevala, tako je dala jednu novu snagu i jedan novi glanc i puno je pozdravljeno. Pa nema, to je to kada neko zna svoj posao i kada neko zna da peva, onda on tačno ima osjećaj šta treba i kako treba. Super, odlično. Ljubimo Suzi puno, morate u studio. Aj, čao.